Čokolade. Sve, to je tu. Coca-Cola. Čokolade jedno. To je dobro. E, idemo vas. E, ne ovako. Unešli sam subo. Pedice, da si zadovoljan. Telefonski pozivom i razgovorom Teodore. Jesam, da, drago mi je što je dobila taj poziv, njoj to puno znači, jer od kad je bila ono sa Miljanom, baš se ne osjeća dobro i vidim da je njena mama čula i vidim da je znači to što je imala poziv i što je čula šta je majka rekla povodom toga, tako da i za sve ostalo što je bilo, Era, Bora, što je izjavio, tako da čuli smo da je Era je demantovo, da je demantovo Boru sve što je rekao, tako da meni je to najviše drago zbog nje, što je dobila poziv i to ja znam da sam ispravan, tako da što se toga tiče nemam problema. Da li i da li stoji ona tvoja činjenica da je ništa ne veruješ? Pa ne stoji, to sam ja rekao još kad sam pre jedno mesec i po dana, već ono kad je ona meni sve to onako ispričala i kad sam ja to nekako složio te kockice u glave, verujem je dosta, više nego što sam verovao pre, imam to neko poverenje, tako da zato i jesmo zajedno, zato i nemam taj problem da... Zato i ne razdvajamo se, zato smo zajedno. Dosta pričamo o nekim stvarima koje ona nije htjela da priča, ispričala mi je, pa mi onda to mnogo jasnije, tako da verujem je, da. I mnogo je bolje stanje nego što je bilo na početku. Slobo, pitanje za tebe, je li istina da si rekao da je bušao u neku vezu s nekim muškarcima, samo da nema seksa. Nije istina. Ne možda kažeš o čemu se... Ne, ja sam rekao, apropo priče Anđela, Bojana, da sutra moje dete šta god da bude bi ga podržao, jer ne zna se prosto za 5-10 godina ni šta čovek može sam da postane, a kamo i šta će mu dete biti. To je kako on ono što sam ja. Ti lažeš slobo stano, pa i večeras... Dobro jutro, Mićo, tebi, dobro jutro. Ma ko je rekao, to je rekao Uroš, nemojte trpati meni neke reči. Znamo da je rekao ovdje za stolom da bi ušao vrlo rado u vezu sa muškarcem, samo da... Kad? Ne, ali ne se, ne se, apsolutno ne. Druga stvar, Uroš večeras dolazi kod mene tamo na dvosed i govori priču kako je Sloba rekao da će utorak... To je Uroš rekao, da će utorak da oni idu kod Drvceta, da se ljube zarad zadatka i tako dalje, da bi on eto imao neku priču i sve. Na to ja pitam Uroša, jel bi ti stvarno poljubio Slobu? Kažem, pa možda. Ja kažem, nema možda. Da ili ne? Kad se ljubiš s nekim, znaš da li hoćeš ili nećeš. Kaže, pa da. I onda sam ja naravno navukla Uroša ja na tanak led. Ja vidim da svi bolje znaju šta sam ja rekao navukla nego ja. Navukla sam Uroša na tanak led da ode, Sloba je valjda šetao, da ode kod njega i sve. Gdje je Uroš rekao po polako, ja to moram na te nane i tako dalje, nije hteo da ga poljubi i ostalo. Inače da je do Slobe, poljubio bi se. Znači to je to. Tako da, to je Sloba i ovdje za stolom izjavio. Ono razbigu za... Danka, hoće cigare, Danka. Meni je jako žao što ja ovo primetio. Ide na suđenje sa razbigu. Ja ne verujem. Cigare, posle sotnjemačko posto, ne da, još jedna stvar. Nakon toga, Sloba ide u garderober. Ja kažem, crni Slobodani, ali moguće da si sebi to dopustio da hoćeš da uđeš u vezu sa Urošem Ali. I kaže on, ja sam samo rekao, čekuj ti neočekivano, što da ne. Eto, toliko o tome. Znači, očekuj ti neočekivano da se igraš. Tebi je to igra. Ako je tebi igra da se ljubiš sa drugim muškarcem, super, onda jeste igra, okej? Ali onda nemoj da govoriš ovdje da nisi nešto rekao kad jesi. Onda ustaneš i kažeš, da, Mićo, jeste, rekao sam i ušao bi zarad realiti, a zarad svega. Ali rekao si, svi smo to čuli, samo nemoj da se hrabrosti da ponove to. Krede, generalno, Tako je. Kako ti objasnim? Sloba je neko ko tu, eto što kaže, ima pravo da se igra. Kroz tu neku igru on izrekne neke stvari koje imaju težinu ovde. Tako je. I to se pričalo tu po kući. Ja i Lady isto smo nešto tu časkali, snimali privatno. Ali ako je to privatno, onda je privatno. Ovo, ne može... Znači to privatno? Ne, pa ja sad hoću kažem, generalno, ne znam za to, ali generalno... Ja sam rekao za dobre pare, svašta može da se... Pa to je dobio, da ste dobio. Rekao je se za para, za prijavljati. Ne znam šta, ne znam šta spada ovo rečenicu koju me Mića pitao nikada. Ne znam šta spada ovo. Ja sam pitao, dobre pare, ali... Slobo, ja sam pitao. Nisi pitao tu rečenicu nikada. Znaš kako kažu, koliko para, toliko muzike, sad zavisi u kojoj...
Sad zavisi ko je spreman na, na raznorazne stvari zarad nekog cilja u realitiju. To smo imali ovde temu da komentarišemo. Tako da ja lično ne bi pristao na tako neke nebulazne stvari, idiotske stvari. Ali Sloba ako kaže zarad para bi pristao na, na raznorazne stvari, ja tu ništa ne mogu da se mešam. Samo keš kaš. On je samim svojim sada izlaganjem rekao šta i kako, tako da mislim da je više od hiljadu reći dovoljno to što on rekao. Ja Sloba, sigurno nisi mislio da budeš u muško-žensko u vezi. Kad kažeš želi... Ne, rekao je muškarac. Razbigu za to može vi neke da. Citirate rečenice koje nikada nisam... Mogu samo da kažem da smo na početku, kada je upao uopšte u to neko ludilo gej afere, da smo mi komentarisali i zdušno ga branili, da ne trebaju da mu se pripisuju ti epiteti i da, da ovaj, plovi kroz ovaj reality govoreći ljudima da je možda potencijalni gej. Ali ovaj, vremenom smo ga odbranili, na kraju se malo stišala cijela ta situacija. I on ali nakon opet toga je sad opet suročen, kao pričat ćemo, šetat ćemo, to ovdje ljudi komentarišu, druži se s njim. Tako da nam opet daje na, na, na prostoru da ga ljudi ovdje komentarišu, ali ako njemu to volja da dođe do nekog sopstvenog do cilja, imamo pravo. Šta ti kažeš? Meni se ne sviđa. Meni, kao meni, se to ne dopada. To su gluposti ljudi. Jer znam njegov privatni život, a onda daje meni i vama zapravo da se zapitamo. Ali ja znam da on nije taj tip. Ali ja šta sam rekao? Da sam znao na početku koliko to u stvari nema težinu. Ovdje izgovorili reč, ovdje svi ispadnu pederi. Ja bi se i na početku igrao. Ja ovo smatram igrom, ne smatram ozbiljno. Nikada nisam govorio ni u kakvom odnosu muškarac, muškarac. A ti se ljubiš sa muškarcima zaradi. Ali nisi rekao ovo što sam rekao, da na početku da sam znao kako reality funkcioniše, ja bi se sprdao, znači, ne bi doživeo. Znači ti bi zbog reality tako, radio to. Tako sam doživeo. Ti sad meni odgovoriš, ja ne govorim što ja pričam. Što možeš da kaže da si sad se sprdao? Pa sprdam se. Ali ja kažem, u toj sprdnji ima neku težinu. Da sam to govorio. Ja sam tako reagao zato što sam mislio jednom izgovorena laž na televiziji postane istina. Nisam shvatio da ovdje može svako da kaže za svakoga šta hoće. Ne kao, nego analitiča. Pusti ti to kao. Pusti ako si kao, ja nisam kao. Možda oče Uroša, ne tebe. Pa evo, što se Slobe tiče, ja sam sa njim provodila skoro od prvih dana to dosta vremena zajedno. Evo se smiješi. Onda se pridružio Lakić. Šta ti boli? Meni, ja sam nekako osoba koja vodi računa šta će izgovoriti i nekako mi jeste bilo čudno u tom trenutku kad smo imali prilike da razgovaramo. On nije, nije upotrebio reč da bi, da bi možda bio, ne znam, neki seksualni se odnos sa muškarcem tu, ali da bi se možda upustio u neke priče zarad većeg novca, da, da bi to sebi dopustio. Sad nije on, nije... Kako znavaš da ti za pravo da ljudi sad komentarišu i da ide u etar? Da, da bi njega istiglo što se tiče ovih tema, da bi njega istiglo u prvi plan. Da bi on sebi dozvolio neke stvari koje do sad nije dozvolio, da bi se kao ovdje. Tako je, zbog određene sume novca. Znači, spreman znači, bio bi gej da se napravi za određenu količinu. Pa izvinite, u oktobru je bio gej. On nije, nije rekao da bi to bio, ali... Ne možete mi nešto... Ali njegova izjava je poslušno ovako. Ako je tema da Uroš... Ne, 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 znači da bi za određenu količinu novca rekao da je gej. Evo sad kad govorio da je to njemu reality igra i da može... Ja to nisam, to je vaše tema. Slobo, jel ovo svesno radiš što pričaš? Koje? To sada da... Pa, ljudi, kad sam ja to pričao, pa, to uopšte nisam sad pričao. Stani bolam, malo, stani malo bolam. To je pričao na ovo. Stani malo bolam, zeba, no to meni skruha. Nisam ja sad ovih dana. To je priča. Mićo, što je priča? Hajde ti. Ne pričaju oni, brate, oni su bitni. Koji ti je kura, šta ti je? Evo, Mićo, postavi Božić. Postavi Božić. Mićo, to je priča, ako se sećaš onda kada je Lakić bio u hotelu, kad smo mi imali one sukobe, mišljenje i to. To je tada bilo, jer su se naša neka mišljenja sudarala. Ja se nisam poklapala možda u tom trenutku sa njegovim mišljenjem, niti on sa mojim. Zato smo tad dolazili u neke sukobe mišljenja. Ti si imao prilike da učestvuješ, mislim, minimalno u tim nekim sukobima kad si ulazio u hotel. I ništa od tada nisam promenio. Znači, ne igram nikakvu igru. Da vam a da je meni čudno, ja sam u večeras rekla, što se tiče Uroša, ja sam u večeras skrenula pažnju na, na tu situaciju. A rekao sam i ja Uroš. On je rekao da se on šali sa tim. Ali opet ja smatram da je Uroš takav, on je na početku ovdje pokazao da se njemu Sloba dopada. Bez obzira što Sloba nije, niti čovjek je izrazio da voli muškarce, on je striktno ovdje rekao da, je, da on voli žene. Tako da ja smatram da ne treba ni na koji način da se šali sa Urošem, jer samim tim šalama Urošu daje za pravo da se Uroš opet zakači na njega. I ako mu se bude zakačio, posle nemoj da mu bude kriv đavo.
Zato što će mu se on verovatno i zakačiti. Ali ja sam rekao Urošu. Ja znam da se ti šališ. Nešto će Uroša da nakači. Nego će sve ove ljude da zakači. Ne ove ljude što će zakači. Nego će ceo život etiketa da mu bude ovo za napolje. Pa ljudi, čime se vi bavite? Ja kažem, što sam nešto preko loše. Ja ne mogu da verujem. Ja se ne bavim. To je onaj utisak ostao, više nešto. Imaš pravo. Evo, viš da si u temi da se nešto kome da dešava se nešto. Mislim, čim je potegnuta ova priča... Čim je potegnuta ova priča, očigledno da je to. Se nešto povlaka po čemu. Božo! Tako je, o tome ja govorim, tako je. Nisam jedina koja to zna. Sara dolazi kod Slove u krevet, to nema veze. Ja sam konkretno bilo za onu izjavu koju su komentarisali Anita i Anđelo, a to je verovatno neko komentarisao oko kuće ovako sa strane. Ja se šalim na osnovu te izjave, da. Čovek izjavio na garnituri da bi se poljubio sa Urošem Stanićem. Zato što on sebi dozvoljava neke šalje. Ja sam mu večeras rekla. Pa ja si normalna Uroša, ti to za zadatak za utorak, da ste vi normalni. Ti bi se za zadatak poljubio sa Urošem. To si izjavio, to si rekao. To je ono Mića što ja pričam. Upravo evo Stefanija došla i potvrdila je. Ja kažem, ma kakvi Uroše? E, ako čovjek nije izjavio to, ne izjavio. Ja sam Uroše rekao je meni. On je izjavio da je sve. Evo, postavi moga, 5-3 sata, on kaže, što si ti sad ljubomoran i smes? Ja kažem, pitam te ovako, što već... A boda li si rekao Slobo? I rekao si da ićemo kod drve? Tako je, tako je. Šalim se, Božo, šalim se. I ti si mi Uroška. Doće utorak pa ćeš vidjeti da li se šalim ili smo. Ovi ljudi nisu normalni. Šta kažete, bebi? Ne, mislim da se Sloba sprobaje da se malo više opustio. A što se Božo nervira oko toga? Zato što je izabrao Uroša, a ne Božu. O tome se razlo. Što se ti nerviraš toliko? Jer je izabrao Uroša Stanića, a ne Božu. Ne, Sloba se šali. Ja ću fake. Ko te odora što je s tobom fake u vezi, na primjer. To mi isto jedna kura. Zato vas komentarišem i blati. I sve što je fake, ja ću da degradiram ovde. Pa dobro, imaš pravo. Pišem po sobom. Pa evo, doći će ti utorak, pa ćeš vidjeti da li ćeš... Pa dobro, ti si Milici rekao... Meni ovde Boža delo su da je ljubomoran. Šta ti je Boža delo su kao da si ljubomoran čoveče? Milici si rekao da si gej ovde. Za stolom. Ti se bunio kada je stilo pitanje, niti kada su spovezivali. Nešto si se! Milice, je li ti Boža rekao da je gej? Samo ne znam čeo priča. Znaš, evo man. Boža je Milici rekao da je gej. Pa tužim. Pa tužim. Božo, ja sam se samo šalio. U svaku šalu pola istine. Jesi se... Čekaj, evo i za Božu. Evo pite Božu, je li istina što je rekao Milici da je gej? Bravo, lady. Bravo, lady. Ja se tad šalio ili je bio sam? Šta? Rekao je Milici za stolom ovde da je gej. Ja se tad šalio ili je bio sam? Ja sam sedio pored. I ti kad si sedio, to je ovako, ili Božo. Idem svojim putem. Do šta ne da kaže nešto? Neko mi je rekao da je Boži stigla čestitka kao od neke devojke. Muškarac piše u ženskom rodu. Ne znam šta priča ovo budale. Muškarac piše u ženskom rodu, šta je pa... Šta ima grešku? Pa ne, pisaće u muškom rodu. Vičića. Boža ovako sedao na ovom danu. Šta sam rekao i učinio kad ja ću da se sprzam na pazi. Pa ja sam gej, s time se šlanim. Da, kaže, ja sam gej. Zato što nije moja ništa. Dobro, idemo dalje. Malo... Voli me kuras, brate, šta ja prokomentarišem? Posle ovo pitanje, Fino. Odgovori, bez toga. Jer čudno je... Stani, stani. Polako, polako, polako. Komentarišem, oni kažu ja ljubomoram. Tako ispada. Nego si skočio na to i zato si potencijal. Šta je ovo? Šta je sa komisijom s tobom? Koji je ovo pedero, Bože nas sačuvaj, Bože, kud ja... Stanite! Stani ti, mala koja... Što ga slagano brzo... Evo, operi se, Bila, da li je juče ili prekiče, sam ja tu bio i ovako sam sedeo, pošto ja tako sedem za stanu. Ne priča, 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 ne ljudi... Beži bro, pičku, mate, mi slušamo! Ne možete, ja sam ovako, neko je pričao, dugo je pričao, ja sam ovako. Sustav, bre, više 50. I kaže Milica meni, Božo, brate, ko da si gej, šta ti je? Ja rekao, e, da, bilo ono kad je ono s Darkom bilo ovde, kad smo kriči, ono, izvačili papirića. Ja kažem, dobro, evo, nisam gej, evo, aj, stanem ovako, šta sam... Ne, nisi tako rekao. Ja sam više, ovako je stajao, podvučen,
ubićemo na dnevnom redu. Milica je rekla, pogledajte Božu, molim vas. A on je ovako rekao, pa ja sam gej. Pjerze, je li tako bilo? Evo. Da, da. Ne, možda sam rekao, molim me ovo, ovako cijela kuća priča sam gej. Ne, rekao si, pa ja sam gej. Tim rečima. Ne, neverovatno je da on uvek skače na te teme. Jeste namignuo? Neverovatno je da uvek skače kad je tema oko Uroša, kad je tema sad oko Slobe. Svaki put kralj, svaki put skačem na tvoju temu. Ja ti nisam ne video ni jednog da si skočio. Skačem uvek zato što si ti taj koji ćuti, nemaš muda da pričaš na svoju temu, prebacuješ temu na druge. Na koje druge? Ja sam skakač od mene. Ajde, prestani da lupkaš. Ja to nisam primetio. Miri se. Evo, pitanje za Božu. Sa kojom bi...